kvaliteta za bezbednost saobraćaja, gospodin Darko Glava, dobar dan. Direktor Beokom servisa. Dakle, svi smo na okupu ovde da bismo vama upriličili neke informacije za koje smatramo, držimo da mogu da budu veoma, veoma korisne i da bismo zajedno ovako u jednoj interaktivnoj varijanti došli do nekih saznanja, predloga, što da ne, javite se, predlažite i komentarišite, kritikujte, hvalite, sve je na vama. Ovo je potpuno demokratska, ja ću malo samo, potpuno demokratska emisija u tom smislu. Prek svega, kako ste? Kako podnosite ovaj... Pa, neki još nisu bili na odmoru. Niste još bili, drugim rečima, da prevodim ja to. Kad ćete? Pa, Boga mi sutra. Sutra? Pa, ovo, tamo smo ga ugrabili. Ovdje je jedan gospodin koji, za koga bi se možda moglo reći da bi mu bilo korisno, bar jedno dva meseca odmora, da se odmore od svega onoga što radi po 24 sata dnevno. To znamo svi. I ja moram da se zahvalim vama što ste prepoznali rad Beokoma i što je to stvarno u jednoj vašoj opasci na Facebooku. Društvene mreže jesu važne danas i veoma su posvećene u tom smislu. Kako ste vi doživjeli pohvalu kući u kojoj radite, na čijim ste čelu? Pa to je ono i čemu težimo. Na kraju krajeva Beokom i moli uvek sugrađane. Kritikujte nas da bismo bili bolji, pohvalite nas jer to je ono što pokušavamo zajednički da postignemo sa vama. Pošto ako nema te povratne sprege, naravno trudimo se jer komunalni sistem grada Beograda je ogroman. I ukoliko stručnjaci, kao što i Damir Okanović, dodatno ne utiču na naš rad i dodatno motivišu praktično, jer neki problemi se moraju rešavati promptno. Nemamo dan, dva, tri, pet da reagujemo ukoliko se nešto desi na saobraćajnici. Imamo minute, imamo sate. Prosulo se ulje. Ne može da se čeka, to ćemo sutra ili večernja smena će da opere. Ne, odmah izlazi ekipa, donosi se pesak, prosipa se. Neko je oborio žardinjeru, neko je udario u vozilo. I tu jeste... praktično građanin, evo, Damir se stavio u ulogu građanina, ali i u ulogu saobraćajnog stručnjaka koji je ukazao na neke probleme koji su rešavani odmah. Zbog toga i jesmo izuzetno aktivni na društvenim mrežama, zbog toga smo i pokrenuli ove aplikacije nove kako bi što pre mogli da reagujemo na primedbe građana. Ti nešto znaš da, i mislim da svi dobro poznaju mene, da se ne libim da kritikujem rad i najviših državnih organa, to nikad nije bilo sporno, bili su na udaru kritika i ministri i mnogi drugi. Međutim, kada neko dobro radi svoj posao, to također treba pohvaliti. Znači, nije suština samo kritikovati i ukazivati na greške, već i na dobre stvari. Beokom servis je prvo jedna jako dobra služba, zaista, u gradu kao što je grad Beograd. Kao što reče Darko, komunalni sistem je jako složen. I da bi se običan građanin snašao ko je nadležan, koga treba da zove i slično, to je jako veliki problem. Pa čak ni same službe međusobno ponekad ne znaju ko treba da reše neki problem za kojim se obrati građanin. I zato je dobro da Beokom servis postoji. Dakle, kao jedno čvorište, da ja kao građanin neću razmišljati koga ću da upozorim na neki problem, već ja ću pozvati Beokom servis, a Beokom servis već to rešava i prosleđuje dalje. Mislim da je to jedan dobar model koji bi trebalo još neki gradovi u Srbiji svakako da usvoje. Sa druge strane, dobro je što Beokom ne shvata rokove u danima i nedeljama, već u minutima. I zato što Beokom servis zaista reaguje brzo. A to je ono što je u saobraćaju važno. Nešto, kad imaš opasnost na putu, već sledećeg trenutka može da se desi da zbog te opasnosti neko nastrada. I onda kada ti pozoveš neku službu i kažeš tu postoji opasnost, oni kažu dobro, dobro, nema problema, rešit ćemo to, a izađe ekipa posle 4 sata. Za ta 4 sata može neko da pogine. Imali smo jednu, nažalost, ima dosta takvih nezgoda, ali recimo pre 5 godina je bila nesreća kod Požareca, gde je bio zaleđen most na putu Požarevac-Kučevo. Bila je obaveštena ekipa putara da izađe na lice mjesta. Oni su rekli ne možemo sad, izaći ćemo za sat i po vremena, nemamo ekipu. A onda je pola sata posle tog upozorenja došlo do saobraćajne nezgode gde je poginulo dvoje ljudi od kojih je jedna četvoromesečna beba. Dakle, kao što kaže Darko, reaguje se u minutima, a ne u satima ili danima. To je onda... Ali Damir je rekao jednu divnu stvar i ja bih iskreno voleo da sa tim počnemo emisiju, pošto vreme je godišnjih odmora. Ja ne znam šta se desi našim ljudima kada sednu za volan, a da su izašli praktično, to jest da im je to prvi dan odmora, ali evo Damire stvarno ne je sada na Beokomu da komentariše, ali malo bi trebali da se osvrnemo i na to kako se ponašaju i kako treba da se ponašaju naši sugrađani i sa druge strane šta je to što nas očekuje dalje na putu. Ovo je vest koja je u tom smislu vrlo aktuelna, nažalost. Državljan Srbije KK, 32 godine, mlad čovjek, poginuo, a četiri osobe, uglavnom njegovi saputnici, mala deca i supruga,
Dvoje maloletne dece su povređene u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se upravo dogodila praktično utorak u 1:30 ujutru. U Istri, znamo kako, manje više se zna kako se dogodilo, u drugim kolima je bio čovjek iz Zagreba koji je vozio onu jako onu Škodu Superb. Teško. I u jednom trenutku je teško, bravo, i u jednom trenutku je prešao na drugu stranu. E, to je često, to kad pročitam, ako naježim se od straha i užasa, jer stalno smo mi u tim toj nekim. Ali leti je ta kronika. Prešao je na tu drugu stranu prokletu i direktno ih je pogodio. Eto. Da li je doživio srčani udar, da li je zaspao, da li je čačko mobilni telefon, da li je proklizao, ali nešto, šta je suština? To je ono kad pričamo o ljudima, kažemo, ljudi, vežite pojas. Ljudi, vežite decu. Nemojte da dozvolite da vam deca leže pozadi zato što je njima komotno. Vežite ga, stavite ga u sedište. Dete koji ima naviku da sedi u dečijem sedištu može do Grčke, može do Istre bez problema. E, a onda ljudi kažu, ne, ja sam savestan, ja vozim polako, ja pazim. Pa jesi ti savestan, ali ovo što ti dolazi iz suprotnog smera, ko zna kakav je. E, zato moramo, taj čovjek nesrećni iz Novog Sada, on ničim nije doprinuo tome. Čovjek je najmanje vozio svojom saobraćajnom trakom. Nije zahvalno da komentarišemo ajde kažem sve slučaj. Ali očigledno da taj čovjek ništa jadan nije skriveo. Šta mu je krenuo na odmah? Hajte vi, dobar dan, izvolite. Izvolite, slušamo vas. E, dobar dan, Nešo. Dobar dan. Svetlana iz Zemuna. Izvolite, samo slušati. Evo, gospodina Glavaša sam jedva dočekala da dođe. Evo, sad sam, bila sam na vikendici 20. kusur dana, došla sam i nažalost sa prozora pogledam drugi sprat, bulevar Nikole Tesle između Klare Cetkin i ova. Tu je jedno poljanče koje je neuređeno, nije ništa deci napravljeno, deca između drveća prave sebi neke igračke i sada. Ja sa prozora pogledam, jedan manijak stoji. Ja sam mislila nešto će tu da uradi pa da prođe, međutim on se zadržao, što znači neki bolesnik, jer se tu bilo desetak i više dečice uzrasta od 5 do 10 godina. Oni su se igrali i napravili tu između drveća neke svoje improvizacije, klupice, ovo, ono. To je toliko neophodno da se uredi, da zaista bude za decu, a ne da bude samo zelena površina i da može ko šta kako da priđe i da radi. Dobro. Verujte, ja sam toliko potrešena, zato sam morala da se javim. Taj manijak je stajao, ja sam mislila ono možda će nešto da obavi pa da ide, kad sam ja shvatila da je on uperio pogled tu na desetinu dečice koji su tu igrali se. To je između Klare Cetkin i bulevar Nikole Tesle. E pa dobro, sad vi ne bi kvalifikujete čovjeka koji tu stoji, ko zna iz kojih razloga, tako kako ste rekli, ja to ne bi mogao baš tako da podržim tu vašu priču, u tom smislu manijak stoji dole, pa nek stoji, ništa nije radio, sad stajao pa gledao. U redu je, trebalo je možda prijaviti nekome. Evo, gospodine Glavaš, izvolite. Naravno, ali evo možete i to kada primetite također da se javite Beokomu, komunalna policija sedi u Beokomu, tu smo da pomognemo sugrađanima. I činjenica je da smo... I u ovakvom slučaju? Znači da reagujemo ukoliko nema osnova da se zove MUP, ali na kraju krajeva i komunalna policija odlično sarađuje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Komunalna policija 24 časa uz call centar Beokoma na poznatom već telefonu 0811 0011. Komunalna policija je organ koji se više puta pomagao, da kažemo, stavio u ulogu da pomogne građanima i tu smo da pomognemo našim sugrađanima, posebno kada je kažemo, i ovakva situacija. Ovo je evidentirano sada, ovaj poziv i... Sad je, nažalost, znači najbolje kada se to dešava opet i reagovati, pozvati, informacije se razmenjuju među call centrima, znači, ali pozovite, uvek možemo da pošaljemo i neku ekipu da pregleda šta se dešava u tom momentu, jer kad se pojavi ili inspekcija ili neko drugi, znači, često se takve osobe sklone i na kraju shvate da time ne treba da se bave. Naravno, teško je vreme i ukoliko jedni drugima ne možemo da pomognemo, nažalost, znači ima raznih ljudi, ali baš zbog toga nemojte čekati ovako da prođe dan, dva, tri, pet, nedelju dana, nego zovite kada se dešava problem, dok se dešava problem.
Ajmo sad ovako. U ovom trenutku pričali smo, sva trojica smo pričali što zajedno kad smo bili, što pojedinačno, ali smo se složili da je ovo što se u ovom trenutku događa u Srbiji, gradnja i izgradnja koridora 10-11, nije samo imidž zemlje i, da kažemo, kičma zemlje, ekonomska već kako god je jeste, a jeste, nego je i onaj drugi aspekt strašno važan, a to je ta bezbednost. Ibarska magistrala koja je odavno proglašena za magistralu smrti, nekako bismo svi volili da što pre ta kvalifikacija padne u zaborav, da jednostavno se samo sećamo kao neke mračne prošlosti u tom smislu. Ja sam sada srećan da mogu da vas počastim i da možemo zajedno da pogledamo najnovije snimke sa koridora 10 ka Bugarskoj. Dakle, znamo svi i da ona Sićevačka klisura takođe odnela bezbroj žrtava u tom smislu, zaobilazi se tamo i kako to u ovom trenutku izgleda, odmah ću vam reći lično sa prošlosti. Porodično i mogu da se pohvalim, da pohvalim se kao patriota, da smo mi već došli tamo do granice, ali moram da pohvalim i Bugare koji su nekako već napravili sve tamo do Sofije, pa levo 100 km, sve će to biti povezano. I samo mi ostaje da se pitam, a što naši ljudi izbjegavaju Bugarsku kao destinaciju? Šalim se naravno. Da li se slažete da malo pogledamo kako se izgleda uz vaš komentar? Ne, nemamo. Dobro, nama je pukla struja, rekao ja, pa još uvijek to ne možemo da puštamo, ali ćemo biti obavežni. Baš mi žao, baš na lepu najavu u ovakvom smislu, jel da? Ali možemo da malo popričamo o tome, pa ćemo možda pogledati ovdje. Ali evo i još jednu stvar što bi ja voleo ovako da zajednički prokomentarišemo, to je ono što je već bila akcija i pešački je zakon, apropo jedne stavke koje se sve više pojavljaju u medijima, a to je opet upotreba mobilnih telefona i od strane pešaka i ostalo. Jer malo pre Damir pomenuo samo mobilni telefon, koliko god nam on pomagao kao sredstvo komunikacije, on nam u vožnji, ali i na pešačkim tokovima, to jest na trotoarima, ometa život. Jer samo, sedem da pitam režiju, samo režice moja mila, imamo li broj 7? Nemamo ništa za sada. Ni reklame. Nećemo ni reklame. Šalim se, nemamo ni 7. Teo sam da to ilustrujem odmah onim drastičnim spotom koji je nevjerojatno. Ta kampanja pešački zakon možda trebala da se uradi malo drugačije, jer mnogi pešaci su shvatili da je pešački zakon u smislu da mogu da se ponašaju na pešačkom prelazu kako god hoće. To je ozbiljna zabluda i to je mnoge pešake skupo koštalo. Dakle, pešački prelaz je deo kolovoza. To jeste površina na kojoj pešaci imaju prednost definitivno. Ali kada dođe do sudara pešaka i automobila, onda zna se ko izvuče deblji kraj. Možda će vozač otići u zatvor, možda će platiti neku štetu, ali pešak ide u bolnicu ili ide na groblje. Zbog toga molim pešake, nemojte da shvatate pešački prelaz kao nešto gde možete da se ponašate kako god hoćete i što kaže Darko, i da koristite, odnosno upotrebljavate mobilni telefon. Ovih dana su u medijima dosta priča o nekoj igrici, mada meni se čini da je sve to malo marketinjski, jeste, o Pokemonima, čini mi se da je sve to malo preveličano, da bi se, ajde kažem, iz marketinjskih razloga, ali svakako, bez obzira na to, mnogi pešaci jesu stradali zato što umjesto da gledaju da li nailaze automobili, umjesto da slušaju šta se dešava oko njih, oni su ili gledali u telefon ili su slušali muziku na oba uveta. Dakle, ne smete, saobraćaj zahteva sva čula. I vidi, sluh. Mi ovdje nemamo vid, kad za sad su ovi prilazi u pitanju, ali zato imamo sluh kada su uključenja telefonom u pitanju. Pa zato izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam Nešu i gospodu, naročito gospodina Darka, kojeg joj cenim i verujem da čovjek preduzima sve iz svoje moći da ovaj naš Beograd bude lepši. Jedna primetba, evo pre neki dan su komunalci radili, popravljali su neki kabl u centru Beograda, u Hilandarskoj, ispred broja 29, kod Vidinkapije. I ne mogu da shvatim da će oni naplatiti nešto što su uradili nakaradno. A čim su otišli, zatrpali su, tu su podigli jednu dvadesetak pločica, od kojih nije pločica, ploča onih mermernih, betonskih, kad su kabel popravili ili vodovodnu cev, ne znam. Oni su polomili su jednu 10 pločica, a čim su otišli, odmah je potonule su te pločice u pesak i ispred ulaza broj 29 je rupa.
rupa i polomljene pločice. Da li će oni primiti platu? Ja pitam Darka, da li će oni primiti platu? Hvala puno, čućete odgovor. Hvala puno na uključenje. Prvo, žao mi je što se ovo desilo ne u centru grada, nego ovo što se desilo na teritoriji grada Beograda, jer zna se kako se radovi izvode i kako se odjavljuju radovi. Ja ću proveriti već odmah po završetku emisije ko je izvodio radove, zašto i bit će sankcionisani. Naravno, kontaktirat ćemo i Beograd put da se na adekvatan način zatvore radovi, zato što činjenica je da postoji onaj moment kada se privremeno zatvori samo rov da ne bi upali pešaci po izvođenju radova. Odjavu radova na celoj teritoriji grada Beograda sanira praktično kada izvode radove komunalna preduzeća Beograd put, to jest on vrši finalno zatvaranje, to jest postavku asfalta ili postavku završnog sloja od sitnih kamenih kocki ili od nekog drugog materijala, zavisno od toga šta se dešava. Ali je činjenica da je obaveza svakog izvođača radova koji sanira instalacije da adekvatno zatvori rov, nabije rov u skladu sa propisima i zatvori ga betonom. Ispitaćemo sve, može gospodin da ostavi telefon svoj režiji. To se javlja često, tako da ćemo mi biti vjerojatno u komunikaciji. E, dobili smo sliku na monitoru, bravo, hvala puno. E, sad je vjerojatno samo da proverimo da li ćemo uskoro moći da prikažemo ponekad neki prilog. Jer, znate šta, evo, pričali smo u korišćenju, a mi smo, tako gospodinu Okanoviću, sad zvanično, ti ja smo puštali ovdje nebrojeno puta neke veoma drastične priče. Bilo da su urađene namenski, znači u produkciji nekoj, ili su za se zaista dogodile. Spremio sam nešto u smislu ovoga, tih nekih realnih situacija i saobraćaja, međutim nisam htio da donesem. Ovo što sam video, meni se smučio život, ljudi moji. Situacija je u Zenici, trg snimljena kamerom, policijskom kamerom na samom skveru, da je jedan, moram da kažem tu kvalifikaciju, ludak, ljudi su prelazili ulicu, neka vozila, to je ona čuvana situacija, zaustavili su se neka vozila da propuste pešake, a onda iz... Evo, majke mi se reši. Dakle, odande nailazi jedan ludak koji zaobilazi punim gasom, vjerojatno sedno 150 na sat, i pogađa jednog čovjeka koji je tu prolazio. Tako ga je pogodio da ga je prepolovio. Znači, nekoliko delova su... Čovjek se polomio, rastavio nekoliko delova koji su se raštrkali i popadali po čitavom kraju. On je protutnio i nije se zaustavio. To je kao u Sremčici što je bilo za malo. Kao na automobilu što je u Sremčici za malo udire deti. To je ta situacija. Ne znam kako je, kažem toliko, ja sam, odavno smo se dogovorili da puštamo takve stvari, da bismo nekako lecnuli ljude, da se prenu, da vide da to nije samo, ovo kad pročitamo novinama, to nekako, pročitaš pa dobro, nekom se drugom dogodilo, svakome može da se. Izvolite, dobar dan. Hvala, dobar dan i moje poštovanje, gospodine Nešo. Hvala. Veliki pozdrav vama i tvojim gostima. Hvala. Šta da kažem, mobilni telefon je manja opasnost za nas nego što ove mlađe gospođe oblače mini suknje i imaju veliki dekolte. To strašno skreće pogled i pažnju i onda ja bi to zabranio. Znači da se oblače, da imaju ono kao ona, zato sam i ja za glena. Znači da stave feruđe i da imaju ono suknje do zemlje i onda smo bezbedni mi muškarci. Mi smo bezbedni, da. Jeste. A što se tiče toga, pozdravljam vašu akciju, posebno pozdravljam Damira, zato što zaista kod nas je kultura kasni za civilizovanom svetom otprilike 40 godina. Pa ovo samim tim i saobraćena kultura. Sve će to doći na svoje mesto, mi smo normalno mlada demokratija, mi smo samostalna država tek jedno 10 godina. Aha. Ja sam živeo i radio u Nemačkoj 80-ih godina, sad kad bi vam pričao šta sam tamo doživeo, recimo te saobraćene policije, to je naučna fantastika, u onim godinama. Tako da, gledajte malo klipove na YouTube-u kako vožde naša braća Rusi i šta oni tamo rade. Rade svašta. Dobro, hvala puno na uključenje, učin smo se, ja mislim, čuli isto tako i bio prilično naš gledalac duhovit, kao i danas. Lep pokušaj duhovitosti, svaka čast. Ovi gledalac je pogodio jednu stvar, zaista. To je? Rekao, mi kaskamo otprilike 40 godina u smislu saobraćajne kulture. Da. Ovo što se dešava sad kod nas, to je bilo karakteristično za kraj 70-ih, početak 80-ih u zemljama Zapadne Evrope. Recimo u Nemačkoj gdje je bio ovaj gledalac i od 84. godine obavezna ugradnja pojaseva na zadnja sedišta automobila. Od 85. čini mi se obavezna upotreba pojasa na zadnjem sedištu. To dođe tako, ja? Kod nas, 2016. godine,
Još uvijek kada nekom pomenete vezivanje pojasa na zadnjem sedištu, on vas onako čudno pogleda. A koliko mi se čini, prema poslednjem istraživanju Agencije za bezbednost saobraćaja, svega 7% ljudi veže pojas na zadnjem sedištu. Dakle, eto gde smo mi. Tamo gde Nemačka, recimo, bila 76-7. Toliko kaskamo. A opet, zašto vezati pojas pozadi? Jer činjenica je, ukoliko se desi nesreća, to je neki projektil koji će vas udariti sa zadnje strane, polomiti vam vrat, kičmu i na kraju te posledice koje mogu da budu i po tog čoveka koji udara u zadnje sedište, to jest u prednje sedište, su najčešće fatalne. Ajte sada vi, dobar dan, izvolite. Slušamo vas. Ajte, stišite televizor i to vas molim, da bismo mogli da komuniciramo. Dobar dan. Dobar dan. Htio sam da postavim ovom gospodinu iz Beokoma, direktoru, jedno pitanje. Da, izvolite, postavite pitanje. Interesuje me. Pre mjesec, dva dana radili su i asfaltirali neke ulice gore u Grockoj. Međutim, Trgovačka ulica, ostavili su jedno 300 metara neasfaltiranog, a tu se nalazi jedno brdašce koje jako, kad padne kiša, snijeg, ne može se tu proći. I interesujem zašto nije asfaltiran i taj dio, pošto je to asfaltiran na ta Trgovačka ulica i još jedna ulica bez ikakvog obeležja. Ulice Trgovačka leva, Trgovačka desna su asfaltirane, ali ovaj dio je ostavljen. Zašto? I bili su u opštinu, oni kažu može da, oni će da dadnu kao samo kamen, a mi da platimo sve ostalo. Međutim, radi se o nečemu drugome. Radi se o tome da sam ja i moje komšije koje imamo gore naše vikendice, kuće gdje sad ima i stalno koji, ljudi koji stalno tu žive, platili prilikom legalizacije kuće, platili sve dažbine. Čak imamo dobro, i u onom ugovoru o legalizaciji piše da je opština u obavezi, ostaje u obavezi da nam dovede i struju i vodu i put i sve. Zašto to do dan danas ništa? Dobro, mi smo platili dovođenje. Čuli smo, platili ste, niste dobili, sad ćemo čuti odgovor. Hvala puno na uključenju, vi biste ovako mogli do doveče. A to mi nemamo. To je ono što se i dešava, to jesu, ne kažemo, stvari koje prate neplanski razvoj jednog dela grada. Znači, gdje su se prvo desile kuće, pa se onda desilo nešto drugo, pa je nekako stigla voda, nekako stigla struja, kanalizacija stigla, nije stigla. Znači, plan asfaltiranja za svaku opštinu pravi sama opština. Ona ga dostavlja na usvajanje gradu Beogradu, to jest direkciji za puteve. I u skladu sa onim koliko sredstava imamo, to se radi. Ono što je čest problem na rubnim delovima grada, to je da zemlja preko koje treba da prođe put nije u vlasništvu države, nego da je u vlasništvu privatnog lica. Tada, ukoliko postoje sredstva i ukoliko postoji javni interes, znači tada se ulazi u proces koji pribavljanja tog zemljišta koji traje od nekoliko meseci, pa možda se desi i do nekoliko godina. Tako da dok nije čista imovina, naš Beograd put ne može da uradi. Zbog toga i jeste rečeno da se prvo naspe reciklaža, jer reciklaža se vodi kao privremeni deo puta, to jest znači ili seoski put takozvani, gde se stvaraju komotni uslovi za život naših sugrađana dok se ne reši imovinsko pitanje. Kada se reši imovinsko pitanje, tada se prelazi na asfaltiranje. Tako da, jednostavno, dosta je kompleksan odgovor. Gospodin može da se javi u Beokom da malo detaljnije prođemo kroz sve ovo, pošto vidim da ima dosta problema, ali tu smo da pomognemo, ali zbog toga je i izuzetno važno da se sve radi planski. Od saobraćajne infrastrukture preko svih ostalih linijskih instalacija. Danas smo nekako odružili te neke priče, spojili smo bezbednost o saobraćaju, uopšte celu priču oko toga koja je veoma, veoma važna. Nekako mi se čini da je možda najvažnije u celoj toj priči da se dopre do svesti ljudi. Evo, ja svaki dan ovdje imam svoje mini ekspoze,
A evo sad ćemo telefon, nego sam hteo da pitam samo režiju kad će moći da... Možemo, je sad odlično. Da dopremo nekako da to svesti ljudi, da shvate da to nije ovaj zakon, ne važi zakon, to se sve događa nekom drugom. Još gori je zakon, neće valjda, koji se koristi prilikom preticanja. Baš me briga, tek to, ne, to je, tek to je van pameti zakon i tako da, a mnogi, evo svaki dan mi učestvujemo u toj priči i doživljamo takve stvari. Kako i koji su to putevi, bit ćete ključni, sačekajte, molim vas, mnogo mi je važno ovo. Koji su to putevi, koje su to metode, kako da tih 30 godina malo, da uđemo u neku vremensku mašinu, da to malo preskočimo, da malo... Nešo, ti si imao odbranu i zaštitu možda u školi? Imao sam, ono i da se... ne znam da li Darko imao. Imao. Imali smo čas i učili smo protiv tenkovskim projektilima, konkretno su bile neke tromlonske mine u pitanju i ulazi profesor fizike u kabinet, nešto mu je trebalo i sada profesor odbrane onako ponosan kaže, vidi Ivane ti ovu granatu, ona probija 400 mm čelika. A on onako gleda i kaže, samo što ne može da probije nečiju glavu. Dakle, doći do nečijeg mozga, nekom promeniti stav je teže nego probiti pola metra čelika. I upravo to jeste suština svakog saobraćajnog sistema. Obrazovanje i vaspitanje, izgradnja ispravnih stavova o ponašanju u saobraćaju. Što je najlakše raditi sa decom. Zato što deci nemaju neke izgrađene stavove. Dakle, suština je formirati, obrazovati jednu ličnost kada poraste da bude bezbedan učesnik u saobraćaju i da ima ispravan odnos i prema sebi i prema drugima. Za nas odrasle, koji smo već izrasli sa pogrešnim stavima, mora da se rade mnogo jake kampanje da bi mi probili tih 400 mm čelika, odnosno mozak, i nekom rekli, e, od sada vezuješ pojas na zadnjem sedištu. I on uđe onda u kola i veže. Od sada u naselju voziš 50, ne 51, ne 52. Alkohol ne postoji dok se vozi. E, ali promijeniti stavove, te stavove nije lak posao, a nešto tebi to mnogo dobro ide, moram da ti priznajem, između ostalog, i što emituješ to što drugi se malo ustežu da rade, što emituješ te brutalne spotove koji stvari samo pokazuju šta ono što se stvarno dešava. Evo, pominjali smo, ajte spakujte to u 30 sekundi, ljubim vas, šta god imate da kažete, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite. Ja sam htela samo da vas zamolim, zovem iz Rakovice i u Rakovici imamo taj jedan veliki problem što gospodin kaže da kako dopreti do svesti. Ja sam u ulici Kosmijskog odreda, to je jedna mala uličica, verujte da tu prolaze 80, 90, to je jezivo, jako puno dece ima. I sad što on kaže, treba probuditi svest, ali ja ne znam kako, ali stvarno već postaje onako vrlo problematično i interesuje me za gospodin na Glavaš jedno pitanje, šta se dešava sa Rakovicom, nikad prljavija, nikad neurednija, toliko papira, ja znam da ljudi bacaju sve i svašta, znam da Romi po tim kontejnerima vade već šta vade i bacaju okolo, ali verujte, parkovi su katastrofa, znači zelene površine, ovo nikad nije bilo ovako prljavo. Pa mi recite samo o čemu se radi, eto samo toliko, ja vas puno pozdravljam i svako dobro. Hvala vama puno na javljenju. Nama su korisne ovakve priče. Naravno, ne treba samo da pričamo, sve je divno, bajno, sjajno. Nije, i vi ste to rekli, a sada čujemo i odgovor. Nije. Činjenica je da će već posle ovog da usledi kritika i prema našoj čistoći i prema našem zelenilu, da se intenzivira rad u parkovima, ali opet sa druge strane činjenica je i da iz dana u dana niču nove deponije, divlje deponije, koje naši sugrađani prave. I činjenice da su izuzetno kreativni, jer kako sredimo 2-3 mesta, ja nađem 10 novih. I to je stalna, ne mogu da kažem borba, ali stalni napori da ovaj grad učinimo boljim, gde samo zajednički možemo. Znači, opet je to i situacija kao u saobraćaju. Desilo se novo vozilo, ajde da vidimo da li novo vozilo može da ide 200 km na čas kroz pešačku zonu. Mislim, sve može da se desi. Neko pravi novi stan, super, ne sviđa mi se kupatilo, ok, nećemo dati gradskoj čistoći da odnese tih 3 ili 4 kubika šuta, nego ćemo ih baciti u prvi kanal ili ćemo ih baciti na prvu slobodnu zelenu površinu i onda ćemo uništiti ceo kraj. A to košta samo nekoliko hiljada dinara. A da očistimo košta daleko više zato što se to već rasulo, zato što su to već krenuli i sakupljači sekundarnih sirovina i ostalo da razvlače, da vide da li nešto ima vredno i samo se povećava, a kad neko vidi da je već nešto bačeno, pored suda za smeće ili negde u jarak, to samo izaziva druge, jer toliko smo kreativni da nađemo način kako da nešto dodatno
Unazadimo. Unazadimo. Dobar izraz. A tako malo treba. Ukrenite jedan broj telefona, gradska čistoća je sa Beokomom. Oni daju kese za šut. Odnošenje šuta je neverovatnih 900 dinara po kubiku, gde neko dođe, to sve utovari i odveze. Nemate nikakav trošak, nemate ništa drugo. Znači, molim vas, ali molim vas, evo nešto i hvala na tome, znači, da svi zajednički očuvamo ovaj grad. Drugi grad nemamo. I ponašajte se prema gradu kao prema svojoj dnevnoj sobi, jer ako ne želite nešto da urade vama, nemojte ni vi to da radite drugima. Što je meni palo na pamet, izvini Nešo. Nema problem. Zamislite recimo da sve građane Beograda prebacimo na 5 godina u Ženevu, a sve građane Ženeve prebacimo na 5 godina u Beograd. Na što bi ličio Beograd posle 5 godina, na što bi ličila Ženeva posle 5 godina? Ne, dakle, možda, ja ne ženeljen. Možda je ovaj ipak malo problem u nama i kako se mi odnosimo prema našem gradu. A kada je Darko pomenuo dnevne sobe, pa nažalost mnogi imaju loš odnos prema svojoj dnevnoj sobi. Sad možda malo širimo priču, ali lako je gledati u čistoću, u Beokom, u zelenilo i sl. A šta mi radimo? Da li mi možemo da doprinesemo? Pogledajte koliko ljudi potpuno prirodan potez uzmu da bacuju žvaku na ulicu, smeće. Pa prođite glavnom ulicom Beogradskom, Kralja Milana, koliko ćete vidjeti, prođite Knez Mihailovom, koliko ćete vidjeti onih zalepljenih žvaka. Pa nije to Beokom zalepio, ni čistoća, ni zelenilo, ni ne znam ko. To smo mi uradili. Sportska disciplina u tom smislu broj 1 jeste pražnjenje pepeljara na semaforu. Ili pikavac. Pa to. Iz kola, mislim. Ono, kada otvori vrata i ovako vidiš. Dođe mi do... ne pojedam, ne kažem šta mi dođe. No to što meni dođe, verovatno dođe i vama, većini ljudi dođe da zaista burno reaguju, da vrate to nekako, pokupe sastavljam, ubace tamo u kola nazad. No, sada vi, izvolite, budite i vi kratki, molim vas, sažite kao naša graditeljka ranije, izvolite. Ja sam za ovog Glavaša jedan poziv. Stanujem u Cara Nikolaja i preko puta nas ima dvorište gde je srušena zgrada. Tu je tolika trava, tolike možda ima i zmije, a to je sve ova Milena dok je bila predsjednik opštine Vračar srušila ljudima zgradu i sad je to napušteno. Ovi što čiste ulice i oni prođe kao mačka s rep, slabo čiste, a u centru je. Aha, koji je to broj, gospođo? 67. Pa preko puta nas. Aha, dobro. Tolika trava, toliko čudo, tu se kerovi dovode, svašta radi. Pa dobro. Dobro, evo malo da prokomentarišemo i to. Hvala puno. Na teritoriji grada Beograda u delu koji je više Pančevački rit i taj deo postoje zmije koje nisu otrovnice, vodene zmije, u centru grada nema zmija. Bio gospodin Budimir. Bio je gospodin Budimir, Grupci. Budimir jeste. Može se poneka zmija videti i na prostoru Novog Beograda, isto znači uz reku, ali to su opet zmije koje nisu otrovnice. Nažalost, komunalna preduzeća ne mogu da rade u privatnim dvorištima. Komunalna preduzeća ne smeju da rade u privatnim dvorištima. Komunalna preduzeća mogu da rade samo na javnim površinama i na površinama koje su u vlasništvu grada, to jest Republike. To je ono gde komunalni sistem sme da deluje, a za održavanje privatnog dvorišta je zaduženo lice čije je dvorište. E sad mogu da pustim ja nešto, šta radite i sutra? Ne ozmijem vas pitati. Idemo na odmor. A baš miš morate sutra, gospodin Okanović. Ali može to posle 11. Može posle 11. Može. Ajde sad stvarno, ja se uopšte, meni žao da nekako ne... Milion stvari smo ovde predvideli, ja sam predvideo, spremao sam se noćas bre. Onoliko sam skidao neke stvari, pa mi žao da to sve ne propadne, nego da ne pričamo svemu. To vidite kako nam je lepo krenulo i mislim da je strašno važno i korisno. Spojili smo neke teme koje se i moraju spajati, koje su spojene, prirodno su spojene. Dakle, bezbednost u saobraćaju, ponašanje prema gradu, gradnja koridora kroz Srbiju, radi bezbednosti pre svega. Kad gledamo sve to, mislim, priča je veoma, veoma kompleksna. Pa predlažem, gospodo, da li ste se slažete da sutra u 10 ponovo nastavimo ovu priču? Gospodine Glavaš, kakve su vaše obaveze? Naravno, pa tu smo za naše sugrađane. Saglasni. Dogovoreno, sutra nastavak, ali još nismo gotovi. U tom smislu sad želim da iznenadim sve vas, sebe i već jesam. Sutra ćemo puštiti malo te drastične spotove, obećavam i to. Dakle, jedna neverovatna stvar se dogodila. Ovo što ćete sada vidjeti, to je jedan autobus
Shvatite to vrlo, vrlo rastegljiv pojam, autobus, mislim, vidjet ćete na što mislim. Od trenutka kada ovo budete vidjeli do realizacije okvirnog plana potrebno je samo godinu dana. Naravno da su u pitanju niko drugi do Kinezi. I oni su nešto smislili i nešto frapantno su smislili, senzacionalno su nešto smislili kako rešiti i bezbednost i saobraćaj, i avio saobraćaj, i zemaljski saobraćaj, i sve su to oni uradili. Molim da to bude sada emitovano broj 9 prilog. Gledat ćemo to ovako, bez komentara, pa ćemo posljedično vaše komentare. Ajde, ajde da pogledamo. Ajde ovako, pričali smo 50 godina iza. Kažu Kinezi ovi što su ovo projektovali, tvrde, evo, vidjeli smo i onog slučaja njihova, nismo ga razumeli, ali ja vam prevodim, verujte mi na reč. Godinu dana traje od ideje do realizacije, znači da bi ovako nešto protutnjalo, recimo kroz Novi Beograd, da mi se čini oko najoptimalnije, treba godinu dana. Šta kažete? Pa, mislim da ćemo mi to malo teško da dostignemo u nekom narednom periodu. Generalno, što se tiče saobraćaja u gradu, ja bih volio da se mi okrenemo malo i nekim drugim vidovima transporta kao što su bicikl. A sa druge strane, se nadam da će malo, ajde kažem, ljudi da shvate i značaj sela. Srbija je bogata, Srbija ima plodnu zemlju. I to možda nije sad tema ove emisije, ali svakako se nadam da će mnogi prepoznati potrebu i lepotu da odu, pa tako da nećemo baš u Beogradu imati tih problema kao što imaju Kinezi, da imaju po 10-20 miliona ljudi. Ovo je, ali dosta frapantno delo je ovo. Ali je sjajno, zaista. Sjajno, zaista. Jedna od prepreka, uz sve ovo što je Damir rekao, naravno, treba daleko više koristiti javni gradski prevoz, koji naši sugrađani, kažemo, nekom momentu čak i pomalo zaobilaze, autobusi su klimatizovani, prethodnih dana, pošto evo već vozilo mi je nekih 2 mjeseca na popravci, tako da uživam u blagodetima javnog gradskog prevoza. I jedna stvar je ovako dosta zabrinjavajuća na teritoriji grada Beograda, to je snabdevanje. Iako je to regulisano odlukom o snabdevanju, znači verovatno naši sugrađani to i ne znaju, znači snabdevanje se radi u noćnim i ranim jutarnjim časovima i u određenim delovima grada je zabranjeno posle 9 sati. Naravno, vi ćete videti kamione za dostavu i u Špicu, vidjet ćete ih i u popodnevnom, to jest i u jutarnjem Špicu, kada nije mesto tu, vidjet ćete kombije koje idu levo-desno, vidjet ćete silne kamiončiće, silne motorčiće i ostale stvari koje ne treba tu da se dešavaju. I ono što je poseban problem, to je parkiranje bilo gde. Znamo da se trenutno u centru grada radi više garaža, parking servis je, da kažemo, ide ka toj zimskoj sezoni i koristi leto kada je manje vozila u gradu da izvrši sanaciju garaža, znači pre svega Obilić Venac, onda garaža u Takovskoj i niz još drugih objekata koji se rade kako bismo spremno dočekali povratak svih u septembru i kako bi se povećao kapacitet parking mesta, ali naši sugrađani su toliko počeli da zloupotrebljavaju pešačke tokove, biciklističke staze, zelene površine, parkove, kej, da to već uzima nekog maha. I to je opet ono na čemu moramo da radimo. Podizanje saobraćajne svesti i građenje te zdrave saobraćajne kulture. Damir je malo izvukao iz detinjstva šta se dešavalo i ja bih se podsjetio također i na predmet Oto, gde je bila obaveza... Nije Oto. Oto, Oto. Što je Oto, to će da vrati. Gde je sastavni deo bilo i učenje vožnje bicikla, gdje su se polagali saobraćajni testovi i gdje je u saradnji sa Automoto Savezom, a to smo opomenuli, Automoto Savez da treba da vrati što je pre moguće u sistem obrazovanja, gdje se dobijala bronzana, srebrna i zlatna značka, koje su praktično značile, kada onaj ko dobije zlatnu značku, on je praktično završio PSP.
Zato. I on nije morao da ide na PSP ukoliko donese zlatnu značku Automoto Saveza i potvrdu, to je certifikat da je on to sve završio. To treba vratiti u sistem obrazovanja i to samo zajedničkim radom možemo da izguramo. I mi smo jedno... Nešto igraš Pokemone? Ne igram ja Pokemone, nego stižu ove poruke i odande i odavde i hvala puno na svim ovim porukama. Naravno da nećemo da zapostavljamo našeg dragog Damira i u tom smislu sada želim da se malo vratimo na ono što jeste ključan problem kada je saobraćaj u pitanju, kada je bezbednost u saobraćaju u pitanju, to su, evo upravo ova sprava koju sam ja sada uzeo. Ovi telefoni su jednako opasni kao da gazite kroz minsko polje, jer skreću pažnju. Ja sam neke silne aplikacije od Messengera, raznoraznih i ovog svega, skreću mi pažnju. Ljudi, stavim ga pored sebe ovako i kažem neću, ja sam odavno rešio da ne pričam telefonom u kolima. Rešio, pa ne poštujem baš to uvek, moram da priznam. Zašto? Zato što ovo čudo zazvoni. I tom trenutku kada to čudo zazvoni, skrenem mahinalo, jednostavno jedino da ga baci kroz prozor, pa da ga nema. Jednostavno pogledam da vidim šta se događa i onda to nekih 2 sekunde. E, baš u svetlu toga, ja predlažem da sad malo ovo što je Darko doneo u studiju, ali tako? Ajde da to pogledamo. Da malo pričamo o tome. Recimo, ovo što vidimo, žuto svetlo odbojni prstok, koji je vozač, odnosno lice koji se nalazi na kolozu dužno da nosi. Zbog čega? Pa eto, možda zato što upravo onaj ko ne ilazi tu na vaše havarisano vozilo, čačka mobilni telefon i ne obraća dovoljno pažnju na saobraćaj ispred sebe. A kada nosite nešto ovako žuto na vama, to i tekako bode oči i ima mnogo veće šanse taj vozač da vas primeti. Dakle, pokvario vam se auto, digli ste haubu, stojite pored i mislite šta će meni prsluk, dan je lepo vreme, pa svi me vide. Pa ne vide vas svi, onaj koji čačka telefon vas ne vidi. Zato morate da imate žuti prsluk. Trougao, sigurnosni. Po zakonu se postavlja iza havarisanog vozila u smeru nalizećeg saobraćaja, dakle... Što pre? 50 metara od vozila najmanje ako je van naselja, 10 metara ako je u naselju. Zbog čega? Pa čak i ako neko naleti na toj trogu, ako ništa ne vidi, osjetit će da je udario taj trogu i znaće da nalazi na lice mesta. Protivpožarni aparat. Nisu dužni da ga imaju svi, dakle mora da ga imaju svi, pardon, svi osim putničkih vozila u svojini građana, mora da ga imaju taksisti, mora da imaju privredna društva i sl. Aparat za gašanje prahom, kada dođe do požara, recimo zato što neko ko je čačkao mobilni telefon pa je naletao na neobeleženog vozača ispred sebe, dođe do požara, možete da ugasite sa tim aparatom, a ako dođe recimo do požara u pokretu ili u zaustavljenom vozilu, bilo bi dobro da ljudi znaju nekoliko važnih saveta. Prvo, nemojte odmah da trčite da otvorite haubu, ako je požar u motornom prostoru, jer tog trenutka kada otvorite haubu, doći će do naglog dotoka vazduha, odnosno kiseonika, koji će još više rasplamsati požar. Dakle, najbolje ako dođe do požara u motornom prostoru, da uzmete prvo neku krpu da zaštitite ruke, da se napečete, pa polako, malkice, samo da otvorite poklopac motora, haubu, i onda kroz taj otvor da dejstvujete sa protivpožarnim aparatom, s tim što je savjet da uvek ne ispucate ceo aparat, nego da uvek ostavite jednu malu rezervu, zbog čega. Ovaj aparat za gašenje prahom, on ne hladi, nije takozvani rashlađivač, već samo uguši požar. I tu može i dalje da ostane aktivno žarište, da dođe do ponovnog paljenja, pa zbog toga ostavite jednu malu rezervu da možete opet da dejstvujete. I važna stvar koju treba da znate svakako jeste da kada se, po znacima navoda, gađa u plamen, nikad se ne gađa u vrh, ni u sredinu, nego se gađa u podnožje plamena i tako se najbolje gasi požar. Još jedno samo napomeno, ako vidite da nekome gori automobil, a imate aparat, nemojte da vadite telefon i da slikate. Bravo, ako bravo, gori bravo, vozilo, bravo, bravo. To nego je, pomozite, obojice su reagovali, bravo, pomozite čovjeku. To je to. Dakle, nemojte da se pravite, da pravite reportažu na licu mjesta. Pomozite čovjeku na pravi način. Jer nekada, vadite aparat ako ga imate ili zovite neku pomoć, trčite tamo nešto radite. Nemojte da slikate. Dva ili tri aparata će sigurno ugasiti vozilo. Jedan aparat često ne može da ugasi vozilo, ali dva ili tri aparata mogu. Mogu. I to ako se brzo radi. Znači da znaju ljudi, mora da ga imaju taksisti, mora da imaju autobusi, kamioni. Dakle, ako ga nemate vi, zaustavljajte prvi taksi, prvi kamion, autobus, tražite PP aparat i naravno pozovite 193. Što kaže Darko, nemojte da upotrebljavate telefon sa idejom eto lepog klipa za YouTube, nego pomozite. Ili najgore selfie sa vozilom i vozačem koji pokušava da ugasi.
ljudi da nije tužno pa da se grohotom nasmeje. Ovako ću samo ovako ironično. Ajte ovako još jedan savjet u tom smislu. Nemojte ako već imate ovo, nabavite. Nabavite bez obzira da li potpadate po taj propis ili ne. Ali nemojte ga onda držati u gepeku. Držite to negdje u kabini pored sebe. Mislim da je to isto jedan od dobrih, boljih savjeta. Praktičan savjet, bravo Nešo. To važi i za svjetlodvojni prsluk, džaba vam prsluk ako ga držite u prtljažniku. Tako je, bravo. Jer u slučaju potrebe vi dok izađete iz vozila, dok dođete do prtljažnika, može već tri puta neko da vas udari zbog toga što vas nije vidio. Dakle, prsluk najbolje u vratima, odmah tu pored vozača. Odmah što bliže i tako da se to nekako... Jeste neki put malo landara, malo zvoni kao kod nas u kolima, ali je tu. Pazla, ne daj Bože. Takav ja imam, baš ovakav. Ispod sedišta vozača, ispod sedišta suvozača. Malo domazan, ali je dobar. Vi, izvolite. Izvolite ako ste tu. Ako niste tu, onda ćemo i da krenemo malo redom. Sada bih voleo da pogledamo, pričali smo o tim porukama i tako dalje i rekli smo da ćemo da budemo malo u tom smislu drastični. Ovo što ćete sada vidjeti, to smo nekoliko puta pustili, ali pošto se i gledalište menja, pošto se nismo stalno i svi isti pored televizora, odnosno mi ovdje možda jesmo, vi tamo niste, hajde da svi zajedno pogledamo, se podsjetimo ako ništa drugo, kakav je to užas i šta sve, do čega se može da dođe. Stalno ovu spravu pominjemo i držimo u ruci. Držite u ruci kad god hoćete. Sedite u park pa gledajte u zvezde, u nebo i dopisujte se svojim dragom ili dragim. Ali nemojte to raditi u kolima. Zašto? Pa pogledajte sada zašto. To je, sad pomozite mi koji to je broj. Sedam. Ne kuckajte jesam. James, we make Jules fancies you. Please don't. Pass. It's not a free one. It's not even funny now. Let me just get his number. Moramo da presečemo ovako malo drastično. Znate što, sutra ćemo da nastavimo ovu priču pa ćemo gledati malo i one lepe scene koje sam najavio poput ovih ekskluzivnih snimaka koridora koje zahvaljujemo se naravno službi, marketinškoj službi iz koridora Srbije koji nam to jako redovno, da ne privatizujem, da ne kažem ni ko je to poslao, ali u svakom slučaju sve pohvale, to ćemo sutra da gledamo, sada se vraćamo ovoj priči. Videli ste ovaj spot, veoma dobro urađen, realno urađen, ali to nekako tako izgleda. I pri tom moram da naglasim nešto, kad se prave ovakvi spotovi, vi ne smete da preuveličavate posledice, ne smete ni da ih ublažavate. Dakle, svi spotovi koji se tiču bezbednosti i saobraćaja moraju da budu strogo realni. Tako da je to ono što se dešava i na našim ulicama. Ovo je nešto što se, nažalost, događa svakodnevno, ljudi moji, u manjem ili većem obimu, ali, evo, kažem vam, ajde da krenemo odatle, da krenemo polako. Mi smo davno krenuli, stvari, sva trojica ovdje da dižemo, koliko god je to moguće da uplivamo. Ja svaki dan kažem, vežite se ljudi, palite migavce pre krivine, ama, nećemo vam ništa, nećemo nikom da kažemo da ste upalili migavce. Ime, da znamo. Neće ljudi da upale. Upale migavac posle, makinalno upale kad već su u krivini ili ga ne upale uopšte. Pogotovo levo kad skreću. To je druga priča. Pa kažemo, vežite se zbog sebe i zbog svih, i zbog vas, i zbog nas. Konačno, kaže, šta kao ovoga briga ako ja izginem bez pojasa? Pa briga na zato što mi imamo troška posti. Svi zajedno. Jel' tačno? Zauzimate nekom bolničku postelju, trošite rezerve krvi. Sve tako. I još puno toga. Ajte vi sada. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, odakle zovete? Iz Beograda, Kumodraž 2. Pozdravljam vas u studiju. Hvala. I pitanje za gospodina Glavaša. Ja sam nekoliko puta zvala u vezi igrališta u Kumodržu 2. Dobro. Čini mi se da sam i prošlo emisiju rekao, to je ušlo u plan zelenila. Jeste. Sada je rađen rebalans.
u gradu Beogradu i to je, da kažemo, prebačeno zelenilo da izvede te radove. U narednih nekoliko meseci će početi radovi u Kumodražu 2 na izgradnji igrališta. Znači nije to kao što je bilo ono u julu mesecu. Svećam se da smo razgovarali i da ste rekli da negde u julu mesecu bi trebalo da počne. Ne, rekao sam da je rebalans u julu mesecu. I sad je i dalje jul mesec. Jeste. Jeste. I završava se papirološki deo. Znači, sećam se svega, pošto svaki naš razgovor ja praktično zapisujem. Svaki čas zovem, jel da? Ne. Tu smo svi zajedno da radimo na unapređenju cele slike grada koja stiže. I činjenica je da ono što smo rekli da je ušlo u finansijski plan, da će to biti realizovano do kraja godine. Hvala vam veliko. Hvala vama. Prijatno. Hajde onda ovo vreme koje nam je ostalo nije dugačko, iskoristimo za promociju Beograđanina. Beograđani. Beograđani. Gospođica mlada, talentovana iz BIM produkcije, Ivana Pavlović je bila vredna, napravila je nešto. Ja ne znam pod kojim se to broji, draga, vodi, pod kojim brojem se to vodi, draga Ivana, iz režije, ali ajde ovo što smo, piše Beograđani, ajmo da pogledamo tu aplikaciju, kako izgleda, ostavite nam otvoren mikrofon da Darko malo prokomentariše. I o čemu se radi, naravno. A ono što smo i obećali našim sugrađanima, uz mogućnost da prijave komunalne probleme, razvili smo paralelno još jednu aplikaciju koja se bavi afirmativnom slikom grada Beograda i daje mogućnost našim sugrađanima da učestvuju u donošenju odluka. O svakoj odluci se glasa, naši sugrađani za to zarađuju bodove i sa tim bodovima će već od 15. augusta dobijati niz nagrada. Tu su različite nagrade, bit će karte za pozorište, bit će karte za bioskop, bit će karte, to jest ulaznice za Zoološki vrt, ulaznice za Beogradsku tvrđavu. Jedan veliki fond nagrada spremamo za najvernije Beograđane i naravno ono što je najvažnije, na stranu je nagrada. Vi ste ti koji odlučuju kako će određeni deo grada izgledati, vi ste ti koji će voditi projekte grada, to jest uticati na to kako će se i koji deo grada će se praktično u momentu uređenja, šta je to? Hoćemo ovakve klupe, hoćemo da budu ovakve sadnice, hoćemo da bude ovakav mobilijer u parku. Besplatno je. A na sve to dobijete još i nagradu. Učestvujte u životu grada, učestvujte u donošenju odluka. Jer to je ono što i sugrađani žele, to je transparentna gradska vlast i to je transparent način donošenja odluka u gradu Beogradu. Jednostavno, ovo je jedna od najnaprednijih aplikacija ovog tipa na prostoru Balkana i sama aplikacija Beokom, aplikacija Beograđani i softverski sistem Beokoma će u narednom periodu biti ponuđeni praktično i putem sajmova da se instaliraju, to jest da se celo rešenje primeni. Jer podsjetio bih još jednom, softver koji koristi Beokom dobije u Estoniji prvu nagradu kao najnapredniji softver za komunikaciju sa sugrađanima i to je opet, to nije plato koji smo dostigli, mi želimo dalje. I taj softver smo unapredili. Softver je proizvod domaće pameti sa domaćom licencom. Znači, gde su naše lokalne firme to radile, jedna i druga aplikacija su takođe proizvod domaćih firmi, dobijene na javnoj nabavci, mladi timovi, razvojni timovi, i ovo je nešto što ćemo samo dalje razvijati. Gospodo, hvala puno na današnje druženje. Vam smo zaposlili Damira, ovog puta ćemo malo više prostoriti. Nije to ste zaposlili Damira, samo ja moram da zamolim Darka, još jedan put. Kada imamo problem u Beogradu koji se tiče saobraćaja, takođe možemo da se obratimo Beokom servisu u smislu opasnosti, prepreke na putu i sl. Ajde, ja ću te samo zamoliti još jedan put broj telefona, Twitter i sve ostalo kako građani mogu da komuniciraju. Naravno, telefon je besplatan, već poznat 0811 0011, ili ukoliko se zove sa mobilnog telefona 011 30 90 007. Na Twitteru smo prijavi problem, jer to je ono čime se bavimo, znači prijavi problem, hashtag prijavi problem, ili aplikacija Beokom i sada najnovija aplikacija Beograđani. Sve je besplatno za naše sugrađane. Znači, uključite se da zajednički uredimo stvarno naš grad. Znači, ako nađete opasnost na putu, nemojte praviti selfije, nego pozovite Beokom servis. Bravo, to je za sada. Dakle, sutra nastavak priča od 10 sati do 11 sati u istom sastavu. I sve ono što nismo stigli danas da vidimo, a pripremili smo svi zajedno u dogovoru, sutra ćemo da gledamo, sada stižu momci iz Ugljevika, o čemu se radi, potpuno drugačija tema, ali na neki način povezana sa Beogradom. Dakle, to su ultramaratonci.
Dakle, momci koji trče po 200 km ako treba. Kao na ono Tom Hanks u onom čuvanom filmu, tako, Forrest Gump. Ajmo sada na vesti, pa se vraćamo ovdje. Studio, momci, ajde ovako. Hvala. A tu je i ratluk, evo, ja spremio i ratluk za naše drugare, ali to ćete oni sada dok vi gledate vesti.